Da, pored Fruške gore, Vojvodina nudi i druge destinacije za jednodnevni izlet, ali i za višednevni predah. Gde još i kako možemo provesti odmor u našoj pokrajini? O tome između ostalog razgovaramo sa direktorkom turističke organizacije Vojvodine, Natašom Pavlović. Nataša, dobar dan i hvala vam lepo što ste ovde. Dobar dan, pozdravljam. Evo, nije prvi put da pričamo o turizmu u Vojvodini, ali možda sada ima najviše smisla s obzirom na to da ćemo provesti ovo leto baš u našoj zemlji. Videli smo kako izgleda Fruška gora. Koje su to još destinacije na kojima bismo mogli da provedemo ovo leto? Praktično moram da kažem da smo mi krenuli sa ovom kampanjom ne samo kada je počelo vanredno stanje. Kada je počelo vanredno stanje, mi smo naš infocentar prebacili na društvene mreže. I upravo ono što smo hteli da pokažemo jeste da Vojvodina jeste idealno mesto za odmor, kao što piše i na našem sajtu www.vojvodina.travel. Ono je odmor za dušu, oči i telo. Tako da, osim Fruške gore, o kojoj smo danas svi puno pričali, tu je svakako i Subotica sa Palićem. Veliki projekat koji je podržan i očekujemo isto izgradnju akvaparka, osim Fruških termi, koja je podržana od strane Republičke vlade, pokrajinske vlade i od grada Subotice, jeste izgradnja akvaparka na Paliću, tako da će to doprineti mnogo turizmu u pokrajine. A ono što je zanimljivo jesu svakako salaši, jesu svakako domaćinstva, selsko domaćinstva. Kako može da izgleda boravak na vojvođanskim salašima? Oni nude i noćenja, je li tako? Tako je, nude i noćenja. Recimo, evo, pričali smo o Fruškoj gori, Fruškogorska lugarnica, restoran sa prenoćištima, ima i školu jahanja, zatim tu je Perkov salaš u Neradinu, kada pričamo o Fruškoj gori. Naravno, Vršac i okolina i uopšte Deliblatska peščara su idealni za boravak porodica. Vršac i okolina, jezera, Bela crkva, tako, fantastična jezera tamo. Belu crkvu još nazivaju Vojvođanska Venecija zbog 7 jezera koja se tamo nalazi i zbog 2 reke koje prolaze. Tu je Dunav najširi. Tako da, ovo su neki od predloga. Naravno, možete prošetati i Vršačkim bregom, posetiti Deliblatsku peščaru i tamo ima brojnih vinarija i mnogih drugih gastronomskih objekata koji nude bogatu vojvođansku gastronomiju. Isto tako, kada pričamo o evropskoj Sahari, Deliblatskoj peščari, tu je takođe pogodan boravak za one koji vole aktivni odmor, da uživaju u prirodi, a isto tako i kada pričamo o Subotici, Paliću, i tamo postoje i brojni salaši koji imaju i bazene, tako da su pogodni za boravak i tokom letnjih meseci koji nas sada očekuju. Pošto je Turistička organizacija Srbije započela kampanju Odmor u Srbiji, mi smo zaključili i tokom vanrednog stanja putem naših društvenih mreža da je veliki broj ljudi koji su zainteresovani da posete Vojvodinu. Isto tako smo videli da ih najviše interesuju i salaši i manastiri i mnogo toga imamo ponude za sve afinitete, jeste. Tako je, naravno tu su vinari i bogata gastronomska ponuda. Ono što je najvažnije, to su vredni vojvođanski domaćini koji će vas srdačno dočekati i mislim da je to način da na najbolji način upoznamo svoju zemlju i da vidimo zaista ono najbolje. Jeste, ovo je sad prava prilika za to. Rekli ste da ste imali interakciju sa ljudima na društvenim mrežama. Kako vi njima zapravo možete pomoći da oni odaberu pravu destinaciju za sebe? Da li mogu da vam se jave telefonom ili preko društvenih mreža ili možda da dođu u turistički infocentar koji se nalazi u Novom Sadu? Turistički infocentar će se svakako sada otvoriti. Bio je zatvoren tokom vanrednog stanja, ali sada ćemo otvoriti i vrata infocentra, a oni nam pišu i putem Messengera na Facebooku i putem Instagrama, interesuju se. I ono što smo mi uradili prethodnih godina jesu ove naše promoture koje smo radili i to sve može se pronaći na sajtu Turističke organizacije Vojvodine, već sam rekla koji je naš sajt. Dobro, da li vi sarađujete sa turističkim agencijama, s obzirom, pretpostavljam da će sad mnogi od njih menjati svoju ponudu i da više neće biti u fokusu Grčka i evropske zemlje i gradovi. Na koji način je ta saradnja? Mi smo planirali svakako u toku leta da napravimo
jednu prezentaciju isključivo za turističke agencije, receptivne turističke agencije u Srbiji, da bismo razmenili naše programe koje smo napravili tokom naših promotura. Imamo 4-godišnja doba. Veliko interesovanje, to sam upravo htela da kažem, veliko interesovanje turističkih agencija da se preorijentišu i da urade neku od naših promotura koje smo predložili tokom 4-godišnja doba. Mislim da je ovo izuzetno značajno, mislim da je ovo prilika da se podrži turistička privreda na taj način. Pre svega, turističke agencije su zaista voljne da se okrenu programima po Srbiji i mi na našem sajtu imamo spisak turističkih agencija iz Srbije. Takođe smo ranije za daleka tržišta njihove programe prevodili. Sada je ovo prilika da se svi zajedno udružimo i da podržimo turističku privredu na najbolji način. Isto tako nešto što moram da kažem ekskluzivno za razglednice, takođe smo se dogovorili kada proradi infocentar i kada budu moguće okupljanja, mi ćemo promovisati u našem infocentru isto tako u Srbiji, Vojvodinu i destinacije, recimo Novi Sad sa Fruškom gorom, promovisat ćemo Suboticu s Palićem i te brojne destinacije, a ovde kod nas će doći da se prezentuju naše banje, Vrnjačka banja, Kopaonik i brojni drugi programi, tako da je ovo... Da, to ćemo svakako pratiti. Evo, samo nemamo još mnogo vremena. Samo za kraj da nam kažete, pročitala sam da je već 160.000 vaučera podeljeno za ovih meseci po 2 dana. Za koje destinacije u Vojvodini važe ti vaučeri? Osim banje u Vojvodini, Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacije, da bi unapredilo domaći turizam, je ubacilo Beograd i svakako kada o Vojvodini pričamo je ubacilo Novi Sad kao turističku destinaciju. Tako da mislim da će i ovo doprineti poboljšanju domaćeg turizma. Inače, kada pričamo o Vojvodini, do sada je više stranih turista dolazilo u Vojvodinu nego domaćih. I ovo je isto jedna od naših šansi da upoznamo što bolje svoju zemlju, svoju pokrajinu, svoje gradove i naravno sve ono što naša prelepa zemlja ima da ponudi. Baš tako, Nataša, hvala lepo na ovim informacijama. Naravno, pratimo ovu priču i nadalje.